Osiguranje se zaključuje, mogu da nas kontaktiraju naravno telefonom, brojevi su 311277 ovde u Pirotu, u filijali i 343256. Takođe mogu i lično da dođu, što je u suštini možda i najbolje, i da na licu mesta sve razjasnimo šta je obuhvaćeno, šta nije obuhvaćeno osiguranjem. Što se tiče dokumentacije, znači potrebno je samo osnovni dokument identifikacije, znači lična karta, i to je to. Mi ćemo im na licu mesta predstaviti proizvod, reći cenu osiguranja i na kraju zaključiti polisu. Znači, polisa može da se ugovori kao individualna i kolektivna. Individualno osiguranje može da se zaključi na period od 1 do 5 godina po zahtevu osiguranika, a kolektivna polisa se zaključuje na period od 1 godine. Premija se obračunava za godinu dana i cena za pristupnu starost od 30 godina, recimo, osiguranika iznosi 2008 dinara. Za starost osiguranika prosečnu 50 godina, pristupnu starost od 50 godina, cena je 9720. Znači, što je osiguranik stariji, cena polise je veća.